Jedan od bitnih elemenata u ribolovu je odabir mesta za pecanje. Obzirom da me dosta vas pitalo da pokažem način na koji biram mesto za pecanje, to jest da prikažem markiranje, sondiranje, odnosno istraživanje dna. Danas se nalazi na jednoj peskari u blizini Zrenjanina. Namerno sam došao ovde zato što ovo je peskara koja je nastala veštačkim putem, iskopavanjem peska, i njena konfiguracija dna je nepravilna, ima dosta sprudova, platoa i rupa, tako da za prezentaciju tehnike markiranja ova voda je po meni odlična. Danas ću se potruditi korak po korak da prezentujem tehniku markiranja, pa se nadam da ću drugarima da odgovorim adekvatno na postavljeno pitanje. Da bi se pripremili za markiranje dna od pribora nam je potrebno malo više stvari. Evo sad ću ja da vam pokažem koje stvarčice su nam potrebne. Ovdje imam fluokarbon 0,35. Imam marker plovak, to je plovak koji je drečave boje, izuzetno velike plovnosti. Kasnije ću objasniti zašto je potrebno da ima veliku silu plivanja, odnosno povlačenja prema površini. Zatim nešto sitnog pribora, ovde imam neke vrtilice, virblice, gumice i kopče. To će nam trebati za montažu. Zatim imam metar za merenje od 5 metara. Tu su makazice i imam marker olova. Kao marker olovo može da se koristi specijalno napravljeno olovo, evo u obliku strelice, sa kopčom gore koja se rotira, ima virblu, ulivanu u olovo, znači ima ove krampone. Pored toga može bilo koje olovo sa kramponima da se koristi, ukoliko nema baš takozvano marker olovo, može neko zamensko olovo, nema nekakvih problema. Obično su marker olova veće težine, ja imam evo 100 grama marker olova, imam i od 80 ovakva, imam i od 60. Tako da, što se tiče pribora, to su osnovni elementi. Treba će nam 2 držača, obična, između kojih ćemo razmeravati dužinu konca, odnosno strune. Treba će nekoliko flomastera, olovki, lenjir i jedna obična sveska A4 formata sa kvadratićima, da bi ono što izmarkiramo mogli da upišemo i da ucrtamo u svesku, da stavimo na papir.
jedna takođe bitna stvar je i štap. Štap koji ću danas koristiti je marker štap, specijalno dizajniran za markiranje. On je dužine 3,60 i ima 2,75 libri. To je šaranski štap, specijalno namenjen za markiranje. Štap je izuzetno oštar, vrh znači je veoma krut, tako da može adekvatno da prenosi indikaciju prilikom povlačenja olova po dnu. Mašinica nije uopšte nešto bitna za markiranje, bitno je da je malo većeg kapaciteta, da može da primi deblji malo konac. Znači na njoj je namotan konac iz razloga da nema istegljivosti, zato što na taj način možemo lakše i osjetljivije da primetimo kakva je struktura dna. Kao što sam napomenuo, marker olovo je olovo koje se vuče po dnu i ono svojom vibracijom daje signal preko konca na vrh štapa, a time i do vaše ruke, da prepoznate kakva je struktura dna. To ću vam kasnije objasniti kako se razlikuje, mada osjećaj se teško objašnjava, ali daću vam jedan savjet kako da razlikujete tvrdo dno, kako da razlikujete šljunak, mulj ili travu. To je to. Sad, ovde sam vezao jednu kopču čisto sad da bi vam pokazao kako da izmerite koliko vaš štap kada povučete pomeri olovo po dnu. Znači zakačio sam jedno marker olovo i sada ću vam pokazati, za to treba da odemo na čistinu, na livadu pa da vam pokažem. Da bih simulirao šta se dešava kad povlačim olovo po dnu, znači kad štapom vučem marker olovo, ja ću prvo da ispitam koliko se metara, odnosno koliko santimetara se olovo pomeri kad štapom povučem ovako olovo po dnu. Znači, tamo sam namestio štap, uzet ću marker olovo i stavit ću ga, ovako razvuko sam, stavit ću ga ovde na zemlju, zatim ću kod njega da zabodem ovaj držač i onda ću štapom da povučem, znači da uradim pokret koji stalno radim kad sondiram dno i olovo će da se pomeri za određenu daljinu. Štap uzimam ovako i pošto ja uvek pomerim štap po 90 stepeni u odnosu na pravac na koji sam zabacio, ostavim ga i zatim zabodem drugi držač kod olova. To je ovde. Koliko se pomera. I sad uzmem samo metar i izmerim između ova dva štapa. Koliko? Ovde imam znači 3,5 metara. To znači da prilikom jednog povlačenja štap pomeri olovo 3,5 metara sa jedne tačke na drugu tačku. To je vrlo bitno da bi mogli da znamo koliko smo prostora ispitali sondirajući dno, markirajući znači marker olovom po dnu. Sad ću vam pokazati kako se pravi montaža. Ovo sam sad samo ispitao koliko štap vuče. Znači duži štapovi će nešto više pomerati olovo po dnu, dok će kraći štapovi
kraće, razume se, zbog njihove dužine i zbog ugla, odnosno radijusa koji prave kada pomeram. Za vezivanje sistema za markerisanje, znači potrebno nam je marker olovo, potrebno nam je marker plovak i potrebna je jedna gumena perlica malo veća, jedno 5-6 mm da je prečnik. I sad, klasičan sistem, znači najprostije, sama poenta sistema je da kroz olovo, kroz vrtilicu ovog olova, provučemo osnovni najlon, znači nabacimo olovo i onda navučemo gumenu perlicu i zatim vežemo marker plovak. To je najjednostavniji i najprostiji, da kažem, sistem. Zatim vratimo perlicu, višak odsečemo konca i to je to. Sad, vidite da je ovo marker olovo klizno. Zašto? Zato što sa ovim marker plovkom se meri dubina na kojoj se nalazi olovo, marker olovo. Zašto? Jer kad zabacimo ovaj sistem, olovo je dosta teže i ono će da potopi plovak do dna. Ukoliko ga ne potopi do dna, mi ćemo mašinicom da namotamo i da spustimo plovak do olova. Otpuštanjem konca, plovak će da krene na gore. I znači, njegova putanja od dna do površine, do kad izroni, bit će, znači, rastojanje koje određuje kolika je dubina od dna do površine. Međutim, ovaj sistem, pošto se on vuče po dnu, kao što vidite, na dnu ima raznih, znači, stvari kao što je granje, grančice, mulj, blato i tako dalje. I ono može da, sve to može da zatvori ovde ovu kopču i da onemogući da plovak slobodno kliza na gore, jer može da se desi da ovo bude zapušeno. Da bi se taj slučaj izbegao, ja vezujem sistem malo drugačije. A to je na sledeći način. Znači, ovo ću sad da razmontiram. I iskoristit ću, znači, jedan dodatak koji ću da napravim od fluorokarbona. Dakle, uzet ću komad fluorokarbona i jedan kraj ću vezati za marker olovo. Obično vezivanje. Običan čvor. Klasičan, znači, za vrtilicu. Nakvasim i stegnem. To je dobro. Odstranim višak i sad izmerim nekih 30 cm. Evo imam lenjir, na njemu iskoristit ću ga odmah. Znači evo 30 cm. I ovde ću malo da isečem dalje da bi mogu da vežem čvor. Zatim uzet ću jednu od pribora, znači još, kao što sam rekao, treba neke gumice i treba vrtilice. Znači uzet ću jednu ovako
gumeni konus koji ću da nabacim na ovaj kraj fluorokarbona. Evo ovako. I uzet ću jednu vrtilicu koja izgleda ovako. Znači sa jedne strane je manja, a sa druge veća. I za ovaj kraj gde je manja tu ću da vrežem fluorokarbon. I pretpostavljate da će kroz ovaj kasnije da ide konac. Znači evo opet da izmerim nekih 30 santimetara. To je to. I opet klasičan čvor za vezivanje vrtilice. Čvor uvek nakvasite da se ne bi upalio i da ne bi oštetio sam sebe. I sad odsečem. Sad sam dobio, znači imam marker olovo, imam parče fluorokarbona i sad ovaj gumeni konus, ovu gumicu samo navučem ovako. To je to, sad sam napravio znači deo koji će da bude odignut od dna prilikom povlačenja. Znači kad budem vuko, znači ovaj ovde kraj će uvek biti odignut od dna i neće se ovde kroz ove kružiće znači lagano moći da prolazi, da bude klizan sistem, znači plovak da vuče konac. Neće sakupljati prljavštinu sa dna. Dakle, posle opet, znači, provlačim strunu. Znači, provučem strunu kroz ovu virblu i opet, znači kao i malo pre kod prethodnog sistema, stavljam gumenu perlicu koja u stvari štiti plovak od udarca o virblu i vezujem sad plovak klasično kao i što sam virblu vezao, tako isto i plovak. Zatežemo i odsečem slobodan kraj. To je to. Sad vratim gumenu perlicu, nabacim na vrh plovka i evo ga. To je gotov sistem. Znači imam olovo, 30 cm fluorokarbona, znači vidite da imam ovdje rastojanje da ne bi olovo udaralo plovak, da mi ne bi polomilo plovak, a ujedno i ovih 30 cm fluorokarbona služi da kad vučem po dnu, da ovo ostane izdignuto od dna, da ne dođe do začepljenja ovog okca na virblici. To je to. Još jedna stvar što se tiče marker štapa, a to možete da uradite od, znači, bilo koji štap koji je, znači, brze akcije, odnosno što krući štap, to bolji. Znači možete da na njemu napravite linije. Pošto je ovaj specijalno napravljen za markerisanje, on već ima odavde, od moje leve ruke do ove crtice ima 30 cm, do ovde ima 45 cm, do ovde ima 60 cm.
Tako da, kad ja od mašinice otpustim i povučem do ovde, ja sam znači otpustio 60 cm. Kad ja otpustim 60 cm strune, plovak 60 cm se podigne od dna prema površini. I tako nastavljam tu radnju sve dok plovak ne ispliva na površinu, a naravno brojim koliko sam puta izvukao i tačno mogu da izmerim koja je dubina. Znači, plovak odavde do ovde ima nekih 20 cm i onih 30 cm fluorokarbona, to je pola metra. Znači, na obračunatu, znači na izvlačenje strune sa mašinice, kad izbrojim koliko sam izvukao, dodam još pola metara i to mi je dubina. Sad ćete vidjeti kako to izgleda kad se zabaci u vodu. Evo, zabacit ću sad sistem da vidite kako se ponaša. Znači, on tone. Kad potone, znači ja polako namotavam sve dok plovak ne udari u dno. Kad udari u dno, onda osetite da je zakočilo i to znači da je plovak se spustio skoro do dna, znači do virble koju smo namontirali na sistem. Zatim, šta se sad radi? Znači, sad samo otpustim špulnu i izvlačim strunu i puštam čekajući da plovak izađe. Znači, jednom brojim, drugi put, treći put, četvrti put, peti, šesti i evo gledajte sad, eno tamo plovak polako već što je bistra voda izlazi, sedmi put već sam izbacio, eno ga plovak izronio. Znači, pošto ovdje imam 60 cm, 7 puta 60 je 4 metra i 20 i rekli smo pola metara dodajemo zbog plovka i zbog fluorokarbona, znači imamo 4,7 metara dubinu na tom mestu. Znači, koncept je taj. Sad, znači faktički ponovo namotavam sad dok ne spustim plovak do olova. Evo, sad je spušteno i sad faktički pomeram. Evo, pomerio sam 3,5 metra. I sad opet faktički na tih 3,5 metra uspucam, znači osjećao da je tvrdo dno i sad opet znači se pomera i izbacuje plovak 3, 4, 5, 6. Evo, on je izašao već na 6, 3 metra i 60 i ovde 20, 3 metra 80 i pola. Znači ovdje je sad dubina 4,3 metra, tamo je bila 4,7. Eto, to je princip. Drugari, kao što sam vam rekao, znači da biste mogli da naučite kako se ponaša olovo prilikom prevlačenja preko trave, preko mulja, preko šljunka ili preko gline, najbolji način da naučite taj osjećaj je da negde nađete u plićaku kad je bistra voda takav tip dna. Evo, na primjer, ovde postoji znači i nešto peska i neke prizemne trave, znači podvodne, one kao zelene, onako mekane. A dublje tamo postoji i malo jača trava koja, ona vodena trava koja ima stabljike. Tako da, kad uzmete olovo, znači samo zabacite olovo u na takvo dno koje već i znate na šta liči. Znači, znate kako je i samo treba da skenirate da vidite kako se ponaša vrh.
jedini način da se to nauči je da se vežba, ne može niko da vam objasni osjećaj. Znači mogu ovako da kažem, znači kad olovo ide po šljunku, ono skakuće i onako lupka, to ćete osetiti na vrhu štapa. Kad je u mulju, ono ide teško, pod jedan put krene dok olovo opet ne propadne u mulj, pa opet ide teško i tako dalje. Ali kažem, potrudite se pa nađite takve strukture na dnu, bacite olovo sa kojim ćete markerisati i izvežbajte taj osjećaj, da vidite kakve su razlike između trave, mulja, peska, šljunka i gline. Ili ogromno ima, znači kad je veliko kamenje, onda olovo bukvalno kao po betonu klizi i udara, skakuće. To je taj mali detalj, mislim, ali vrlo bitan. Dešavat će vam se, evo kao meni što se sad desilo, da se na olovu, na kramponima sakupi i trava, ako je ima, evo ovde, znači postoji trava i to je isto jedna bitna informacija koju možete da saznate. Postoje i specijalizovana olova koja imaju još neke ovako šiljke koje malo više sakupljaju trave. Znači može da se zakači neko lišće, neka grančica, tako da i na taj način možete da saznate koristeći takvu olovu. Ali, znači u principu samo vežba i bit ćete na dobrom putu da savladate ovu, po meni, bitnu tehniku. Jer bukvalno ako pecamo na slepo, onda možemo samo da računamo na sreću, ali ako nađemo mesto na kome su izgledi za ribolov bolji i veće šanse da upecamo ribu, onda je i uživanje bolje. Evo, razmerio sam na 70 metara daljine, 70 metara i klipovao sam. Znači, početna tačka odakle ću da sondiram je 70 metara od obale. Na jednom papiru nacrtam liniju, ovde mi je granična vrednost na koju sam razmerio daljinu za zabacivanje i ona mi je 70 metara. Znači, razmerirat ću, znači, jedan potez od 70 metara, pa možda do nekih, ajde, ne znam, vidjet ću koliko budem imao prostora, znači možda neću celu deonicu da merim. Uglavnom, znači, stavit ću da mi je ovde 3 kockice je 3,5 metara. I onda ću da podelim ovako sve na te tačke do kraja. Znači ovde će mi biti prvi zabačaj, pa povučem, pa ću ovde da drugi. I svuda ću da upisujem ovde ispod dubine. E sad, ovde mogu da upišem, znači da je tamo jedan zaliv, ovde upišem šta mi se nalazi sa druge strane. Tamo gađam jedno drvo pored zaliva i nacrtam drvo i zaliv, ovako napišem sa desne strane. Znači čisto da imam, ovo mi je orijentir prema kom sam zabacio. Znači dakle sad zabacujem samo na ovu daljinu i merim koja je dubina i upisujem. Ovde između ove dve tačke upisujem kakvo je dno. Znači da li je šljunak, da li je pesak, glina, trava ili mulj. I tako za svaku ovu deonicu. Jedno povlačenje štapa, olova, po dnu, znači pišem za svaki segment. To je to, idem da zabacim prvi zabačaj i da upišem dubinu na 70 metara. Štap sam klipovao na 70 metara i zabacit ću na 70 metara i kad zabacim onda rasklipujem. Orijentir sam uzeo drvo preko puta pored zaliva sa leve strane i tamo zabacujem. To mi je ta linija u koju upisujem, koju sondiram, koju markiram. Znači sad zabacujem i mora da se zabaci skroz do klipa da bi olovo i plovak potonuli na dno zajedno.
Spuštam štap dole, da bi kompletno, evo, oseti se na vrhu štapa kad potone i sad skidam klit. Znači sad sam zabacio tačno na 70 metara. Otpuštam špulnu i sad samo da vidim da zategnem malo da plovak dođe do... Evo, da dođe do olova. Otpuštam špulnu i sad brojim dok se plovak ne pojavi na površini. 60, 120, 180, 240, 300 cm. Trista 60, 6,3 metara je plovak se pojavio i znači izbrojao sam da ima 6,3 metara i pola metara što dodam, znači 6,8 metara. Tu vrednost upisujem na rastojanju od 70 metara. Znači 6,8. Nakon što sam izmerio dubinu na početnoj tački, zatežem špulnu, spuštam plovak polako do olova. Evo. I kad udari u olovo, znači ispravim. I sad polako vučem, evo, i osjećam da olovo grebe dno i da skakuće u kamen. Čak sam sad osjetio i da je kao da je olovo palo nizbrdo prema meni, znači kao da ima neko isto registar. Na ovoj tački sad, znači namotam naglu koji sam dobio prilikom povlačenja olova, da budem siguran da mi je olovo na dnu, odnosno olovo i plovak da su zajedno na dnu. Opet otpuštam špulnu i sad opet brojim. Ovim postupkom, ponavljanjem, znači sve bliže i bliže, dolazi se do saznanja šta se nalazi na ovom
potezu, znači u ovom pravcu od mesta odakle smo došli da pecamo. Ja ću da nastavim da ispitam sve to i na kraju ćete da vidite rezultate svih merenja. I evo drugari kako izgleda merenje, znači ove linije ovog pravca, znači koji sam zabacio početno na 70 metara, izmerio sam do 4,5 metara od obale. Ovde je obala, znači je na tamo, ovde sam zabacio. Sad, sledeće šta treba da se uradi je da se odavde iz svih ovih dubina, jer su ovde dole prikazane dubine, znači upisao sam dubine, ali sam između svake tačke znači upisao da li je glina, trava, šljunak. Znači to su neke, znači ovde nema mulja, obzirom da je peskara, nema mulja, ali ima šljunka, gline i trave, raspoređene znači u određenim zonama. Prvo sad šta treba da se uradi je da se nađe maksimum i minimum. Znači, evo, ovde mi je minimum dubina koju sam izmerio, a maksimalno, evo, ovde imam 8,8, evo, ovde, 8,1, to je maksimum. Znači, 8,1 mi je maksimum, a 2,5 mi je minimum. Zašto ovo sad radim? Da bi mogo da iscrtam lepo sa boka presek konfiguracije dna. Znači ovo kad oduzmem, ovde imam znači 5,6 metara razlike. 5,6 metara, znači sad samo da vidim da usvojim neku razmeru, ajde na primjer nekih 10 cm da mi bude opseg. Ok, onda ću ovako da povučem jednu liniju. Ovde. To će da bude površina vode i usvojit ću da je znači ovde jedna kvadratić je jednako 0,5 metara. To će mi biti razmera. I sad, znači povlačim, spuštam. Znači spuštam ovako ovde liniju, znači ovde gde je 2,5 metra, znači brojimo 1 kvadratić, 2, to je metar, metar i po, 2, 2,5. Evo mi je tačka minimum i onda biram maksimum. Maksimum treba da bude, znači to je 8 metara. Povlačim opet ovde jednu liniju, onako blago. I sad brojimo, znači evo ga 1 metar, 2 metra, 3 metra, 4 metra, 5, 6, 7, 8. 8 i malo nešto. Evo ovde, tu mi je maks. 8,1. To isto uradim znači za svaku od ovih tačaka. Spustim vertikale i nanosim u skladu sa ovom razmerom. Znači ovde imam maksimalnu, ovde imam minimalnu. 2,5, 2,5 metara. To je to. Vidjet ćete na kraju kako će ovo sve da ispadne samo dok iscrtam. Znači, evo, povlačim. Sve ću prvo ove vertikale da povučem, pa ću posle da ucrtavam tačke. Takođe,
malo ću slikovito i da označim gde se nalazi trava, gde se nalazi šljunak, gde je glina. I sad ovo na neki način iziskuje malo više vremena kada se prvi put radi ili dok se ne uđe u rutinu, ali kad dođete na neku vodu koja vam je apsolutno nepoznata, sasvim je normalno da ispitate, da istražite mesto na kome ćete pecati. Normalno, ova tehnika se može primeniti i pomoću štapa dubinke, na primjer, ili fider štapa, koju ću vam malo kasnije pokazati, s tim što postoji još jedan sistem bez plovka i njega ću vam pokazati bez marker plovka, kako možete da dođete do sličnih ovakvih konfiguracija dna. Ja ću sada nastavim ovo da obeležavam i na kraju ćete vidjeti finalni crtež kako izgleda. Evo na kraju iscrtao sam sve tačke u proporciji, znači ima minimum, imam maksimum i sada jednostavno samo treba spojiti ove sve tačke. Evo, to ću da uradim. Možete da koristite i flomastere u boji, mada nije ništa to obavezno. Ja samo ovako da bi bilo vama upadljivo. Znači, polako, onako blagim linijama iscrtavate konfiguraciju. Spajate tačke i to je to. Znači, ucrtao sam, ovako izgleda konfiguracija dna sondiranog. Znači, i sad možemo, već imamo presek, znači imamo predstavu gde bi otprilike mogli da pecamo. Na primer, lokacija ova ovde, pogledam ovde kad sam sondirao, tu sam napipao marker olovom da je tu glina, slovo G sam stavio, znači tu je čisto i ovo je odlično mesto za pecanje, znači jer je ovde plato. Dubina je nekih 4,2 metara, jer to gledam ovde, i ravno je. Znači tu bi moglo da se napravi spot. Takođe može da se prebaci pa da se peca, znači u osnovi ovog spruda tu, ili da se ubaci u dubinu ovde. Te tri lokacije su po meni, evo odmah se vide, interesantne. Zašto? Zato što u korenu sprudova, znači u osnovi spruda, dobro je pecati zato što vodene struje uvek nagomilavaju hranu na tim delovima, pa se tu riba sama kreće. Na vrhu spruda, to jest na platovu, je dobro zato što je tu najpliće, sunčevi zraci do ovih mesta, znači do ove površine dospevaju i zagrevaju, znači taj deo vode, to je dobro mesto za proleće. I ovde se prvo javlja, da kažemo, mikroorganizmi, živi svet pod vodom. Ovde sam napipao da ima trave, znači to nju ću da ucrtam, znači to je još jedno što je pogodnost, znači na samom ovom ovde početku je bila trava. Evo, pa onda posle toga opet išla glina. Sad, ovde je šljunak, ovako, ovo je ovde bilo ravno, znači glatko, glina. Šljunak, šljunak i glina naizmenično, glina, glina i šljunak, znači skakutanje. Takođe ovde je klizalo olovo, znači kako sam povlačio polako, znači ništa nije, ono je bukvalno jedva dodirivalo, klizalo, nije kačilo ništa i padalo je u ovu ovde rupu, dok ovde nisam naišao takođe na šljunak.
Sve ovo može da se odradi, kao što sam vam rekao, i bez plovka, nego jednostavno može da se samo olovom broji koliko sekundi, odnosno ne sekundi, nego brzo brojanje, to ću vam malo kasnije pokazati i vidjet ćete razliku između brojanja. Znači, kad bi bacio olovo ovde, njemu treba manje vremena da potone, znači manje ću izbrojati, nego kad bi bacio olovo ovde, ovde treba više da izbrojim, kao i ovde. Ovde je maksimum 8,1 metar. To je to u principu što se tiče markiranja. Znači, vidi se tačno jasno slika. Uz obalu takođe ovde imam travu. Znači, priobalni deo. Tako da, jasno sad može da se zaključi kako pecati. Znači, ovde je tvrdo, može da se peca na dnu, znači nema potrebe, maltene, ni sa podizačima u nekom smislu koji bi vadili mamac iz mulja. Odnosno da mu ne dozvoljavaju da potone u mulj. Na nekim mestima ovako otprilike za očekivati je da se ovde nalazi mulj ili ovde, znači koji se taloži u tim, da kažem, dubljim delovima, međutim, evo, uglavnom je šljunak, na par mesta ovde samo imam travu, ali je dobro prebaciti, znači ovu travu, to je niska trava, nije ništa komplikovano da se izbegne. Eto, sad ću vam pokazati kako to isto na sličan način može sa feeder štapom i običnim, na primjer, piker olovom ili nekim tako olovom, ali bitno da ima krampone, tako da može bolje da grebe po dnu. Što se tiče markiranja pomoću feeder štapa, uzeo sam feeder i na feeder štap i na njega sam stavio najjači vrh. Znači, ovaj štap ima vrhove od 2 do 5 unci, tako da sam stavio 5 unci, iz kog razloga želim da mi što oštriji bude štap i da što bolje prenosi vibraciju koju će da proizvodi olovo. Olovo sam uzeo ovako, 60 grama sam stavio i sad klipovao sam na određenom rastojanju na nekih 50 metara, 50 metara sam razmotao sad. Takođe, uradio sam apsolutno isto ono, izmerio sam koliko ovaj štap od 3,90 vuče olovo. Znači, na prethodnom je bilo 3,5 metra, a ovaj 3,8 metara mi pomeri olovo. Znači, tačke će mi biti udaljene jedna od drugog na 3,8 metara. E sad, znači, zabacujem na 50 metara daljine, to mi je početna tačka i izbrojat ću odmah, znači brzo brojat ću 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, što brže mogu da brojim sekunde, znači najbrže što mogu i svaki put ću tako da brojim. Dok olovo ne padne na dno. Evo. Op, klip, op, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, evo, 21. 21, do 21 sam uspio da izbrojim. I sad 21 upisujem na 50 metara daljine upisujem 21. E sad, šta radim? Znači, pošto je potonulo na 50 metara, sad opet polako povlačim, znači po 90 stepeni, znači zategnem napred, malo, znači pošto imamo, opet malo imamo gubitak zbog zabačaja, zbog onog stomaka, ali sad zatežem i pokušavam da prepoznam šta se dešava na dnu, evo, malo kao stane pa krene, izgleda da kači neku travu ili se penje, ovo već, evo, penje se, i sad kad sam došao ovako po 90 stepeni, sad uzmem, znači pošto sam pomerio 3,8 metara sad olovo od početnih 50 metara, sad sam na 46,2, znači namotam najlon, znači koji sam dobio pomeranjem olova i sad klipujem. Sad sam klipovao, znači ja sad ne znam koja je dubina tamo, ali sam klipovao pa ću sad da namotam sve
vraćam. Znači prvi zabačaj je bio na 50 metara. Sad sam klipovao na 46,2. Znači povlačenjem sam već sondirao kako je dno, a sad idem da izmerim dubinu. Znači sad bacam nešto bliže i opet brojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. Znači pišem 18. Šta sad ovo znači? Znači na 50 metara sam izbrojao do 21, na 46,2 izbrojao sam do 18. To znači da se polako dno penje prema meni. Znači nalazim se na kosini i iz dubljeg idem prema pliće. I tako, znači, nastavljam dalje. Znači, evo, pošto je olovo palo za 18, znači, ja ponovo ga sad povlačim i pokušavam da, evo ga, još malo se samo, evo ga, sad kao da ide po ravnom. Znači, opet saberem najlon i klipujem. Sad sam, znači, još 3,8 metara bliže. Opet vadim. Znači, bio sam na tvrdoj podlozi, klizalo je, verovatno je bila glina. I malo je bilo i trave. Evo, na olovu se nalazi trava. Dobro, i to je dobar podatak. I sad bacam. To je sad daljina na 42,6 metara. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Sad opet imam 21. Znači prešao sam preko spruda. Znači upisujem 21. Pošto sam gađao, znači plato, posle ću da vam pokažem na ovom crtežu, a i pokupio sam travu koju sam ucrtao prilikom prvobitnog načina markerisanja. Znači bukvalno može i na ovaj način da se sondira dno. Evo sad ću da vam pokažem na papiru. Znači ovdje sam imao 21, ovdje 18, ovdje 21. Znači evo, ako možete da vidite, bukvalno taj sprud ovdje, bacio sam na 50 metara i izbrojao sam do 21, evo ovdje 52,5, znači ja sam negde ovdje bacio, izbrojao sam do 21, palo je ovdje. Pomerio sam 3,8 metara, izbrojao do 18, znači palo je ovdje, tu je pliće. Pa sam posle pomerio još malo, palo je ovdje. Znači faktički to je otprilike ista dubina kao i ovaj prvi zabačaj. Znači ta 3 zabačaja sam bacio jedan iza spruda, jedan na sprudu, na platovu i jedan ispred spruda. I sad u ovom zadnjem zabačaju, znači kada sam izvlačio, imao sam travu. Znači pokupio sam travu, u stvari u predzadnjem. Ne sad nego u predzadnjem, jer odavde kako sam zabacio, kad sam povukao, ja sam ovu travu pokupio. To je to, u principu to je koncept na osnovu kog se radi markerisanje i bez plovka, ali mora da se broji. Eto, nije ništa komplikovano.
Nadam se da sam odgovorio vašim očekivanjima vezano za tehniku markerisanja. Ukoliko nešto nije bilo jasno, možda slobodno pitajte kroz komentare, ja ću uvek da odgovorim šta god treba. Vi i dalje samo pratite kanal Ribolovija, pa ćemo se viđati i družiti u nekim narednim emisijama. Pozdrav!